Nema depresije, ali o tome ćemo pričati sa našom sledećom gošćom. Međutim, najprije ćete vidjeti da je danas Svetski dan mentalnog zdravlja. I otkako je ovaj dan ustanovljen, svake godine ima neku drugu temu. Danas je ta tema da bavit ćemo se u stvari mentalnim zdravljem na radnom mestu. Zašto mene gledaš? Naravno, zanimalo nas je i kako se naši sugrađani psihički nose sa dolaskom jeseni. Odlazak leta i dolazak jeseni, a zatim i zime, kod nekih ljudi rađaju neraspoloženje pa i depresiju, dok neki vole kad zahladni. Jedem dobro, šetam, tako da ne osjećam nikakve probleme. Pa nisam baš depresivan, ali onako, malkice. Apsolutno, kiša, ništa, nikakve vremenske prilike ne treba da utiču na vaše raspoloženje. Ne pijem nikakve lekove za depresiju, ali neraspoloženje naiđe, tako. Ja čak i volim jesen nekada, ali kad je lepa, ali nekada je kišovita i tako dalje. Baš mi je lepše nego proleće. Treba da volimo svakogodišnje dobu u kojem se nalazimo. Nema potrebe za uticajem nekim psihološkim. Onda depresija krene malo, znate, zatvoreni smo u prostoriji, ne možemo da šetamo, deca su nervoznija i tako. Priroda nas je, kako kaže psiholog Predrag Đorđević, obdarila time da na promenu godišnjih doba ne reagujemo baš kao medvedi. Glavna caka, glavna fora u svemu je da se počnemo polako da prilagođavamo tim promenama, da počnemo da uživamo u tim promenama i da otkrivamo ponešto novo za sebe u svakom godišnjem dobu, a ne da živimo samo od leta do leta. Vreme je izgleda manji problem jer gotovo svi naši psihički problemi zapravo potiču s radnih mesta. S obzirom da današnjem radnom čoveku je posao, otkud znam, volumenom, u proseku zauzeo više od pola svakog dana, u završnom obračunu ispadne i više od pola života nekako, onda posao i postane ono mesto gde se sve dešava. Upravo zbog toga važno je da naučimo kako da te probleme savladamo.